Mesecima negujemo biljke, štitimo ih, hranimo, podižemo i na kraju dođemo i do berbe. Kada uberemo svoje plodove, od trenutka berbe do skladišta postoji jedan proces, a to je priprema plodova za skladište. Dakle, naša briga o plodovima ne prestaje samom berbom. Nekada zbog lošeg skladištenja imamo velike gubitke u samom skladištu, dakle odbranimo svoje biljke u bašti, a izgubimo plodove u skladištu. Zato je važno da pričamo u ovoj epizodi o vrlo bitnoj temi. Kako pravilno skladištiti svoje plodove da vam oni ostanu dugo sveži u skladištu. Prvo ću pričati o osnovnim životnim namirnicama, kao što je za početak krompir. Od same berbe moramo da vodimo računa kakav ćemo krompir staviti u skladište. Dakle, ja sam ubrala sada punu činiju krompira i ono što prvo proveravam da li se ova kožica lako skida. Ukoliko se kožica lako skida trljanjem, taj krompir nije spreman za skladište. U pitanju je mladi krompir i ne možete ga skladištiti. Dakle, krompir mora da ima čvrstu kožicu koja se ovako prstom ne može skinuti. Drugi uslov za dobro skladištenje krompira jeste da ga vadite kada je suvo vreme. Nemojte da ga vadite po blatu ili kada pada kiša, jer tada se neće dobro osušiti, a krompir se mora dobro osušiti pre nego što ga smestimo u skladište. Dalje, krompir ne smete da bacate, udarate, gnječite, na bilo koji način oštećujete. Svaka tačka koja je oštećena će biti na neki način osnov da se razviju gljivice, trulež i da se takav krompir kvari, a ne samo sebe, nego će kvariti i druge. I ono što je najveća greška, nemojte da perete krompir. Krompir se izvadi iz permamodela ili iz zemlje i sve ovo što ostane na njemu je ta mikroflora koja ga čuva, dakle koja mu omogućava da što duže izdrži u skladištu. Potrebno je samo dobro ga osušiti i eventualno neku krupnu prljavštinu skinuti sa njega. Ovaj krompir dalje ide na sušenje 10 dana. Suši se u mračnoj i dobro provetranoj prostoriji, recimo neki podrum ili garaža, gde možete da stavite neki čaršav. Recimo ne može se sušiti u gajbama. Ako poređate više slojeva krompira, sigurni budite da ćete imati dosta trulih plodova. Dakle, jako je važno da se poređa u jednom sloju i da povremeno proveravate ili okrećete taj krompir. Suši se nekih 10 dana i nakon toga je krompir spreman za skladište. U toku tih 10 dana, kao što sam rekla, proveravajte da li neki krompir trune. Odmah ćete da izvadite taj krompir koji trune zato što su tu nematode ili je već postojeći moljac, zato što će to izazvati trulež i kod ostalih krompira. Morate da vodite računa da mi sada pripremamo krompir za skladište. Dakle, ide u skladište i treba da nam traje do novog krompira. Dakle, treba da nam traje sigurno nekoliko meseci. Kada se osuši i kada odstranite sve oštećene plodove, samo zdrav krompir ide u skladište. Tada je spreman za skladištenje. Stavljate ga u gajbe, može i u 3 sloje ili one mrežaste vreće i tada se smešta u podrum ili u nekakvo skladište koje imate, temperatura 7 do 10 stepeni, vlaga 90 do 95%. Kod skladištenja krompira imamo 3 pravila. Gajbe se moraju držati u mraku. Morate imati mreže protiv komaraca na prozorima, tamo gde držite krompir. Dakle, ne sme da uđe krompirov moljac koji ga napada u skladištu i ne smete ga držati zajedno sa voćem. Dakle, bilo koje voće tipa kruška, jabuka, nektarina, breskva, najčešće se jabuke stavljaju u istom skladištu sa krompirom, jer etilen koji emituju jabuke će ubrzati klijanje krompira i onda ćete vrlo brzo za 2 meseca imati klijavi krompir koji ne može da se koristi za ishranu, ali može da se koristi za sadnju. Preko gajbi krompira možete da stavite iseckanu nanu, lavandu ili lovor i to će takođe odbiti krompirovog moljca koji polaže vrlo često jaja baš u skladištu. Iako znam da većina ima samo jedno skladište za sve, zaista postoje neka stroga pravila koje kulture ne smemo spajati u skladištu, pa recimo luk i krompir takođe nije poželjno da budu u istom skladištu, ali ako imate samo jedno skladište, nemojte da stavite gajbe blizu ili eventualno luk i krompir u istoj gajbi. Zato što i jedna i druga kultura izazivaju truljenje uzajamno. Dakle, luk krompira, krompir luka. Kada smo već kod luka, koji je takođe osnovna životna namirnica, njega možete da čuvate u ovakvim vencima ili u ovakvim korpama
Možete da ga čuvate i u gajbama. Ja biram uglavnom korpe zato što su prozračne i nekako mi je prirodniji ambijent za sam luk. Kada se izvadi luk, on se suši na isti način kao krompir. U jednom sloju na prozračnom mestu, ne sme biti na suncu. Ako ostavite 24 sata luk da se osuši u bašti, sutradan je to ispečeni ili truli luk. Dakle, luk se ne sme sušiti na suncu, to je jedna od osnovnih grešaka koja se pravi. Nakon sušenja od 10 dana, kada ste probrali samo zdrave primjerke, jer je najvažnije da znate da u skladište može ući samo zdrav primjerak. Ne možete uzeti plodove, staviti u gajbu, smestiti u skladište. Na taj način možete da imate ogroman gubitak, mnogo veći nego gubitak u bašti. Onda kada se luk osuši, vi njega možete ovako da ispletete i samo onda izražete ove korenčiće i skinete recimo jedan sloj ili prljavštinu sa luka. Nemojte da skidate puno slojeva jer to vam je uslov za dugo stajanje luka u skladištu, a možete ga čuvati i ovako kao što sam rekla u korpi, ali je potrebno tada skinuti mu korenčiće i odrezati cimu na nekih 10 cm. Nakon toga ćete ovako da uvrnete svaku glavicu i takva glavica će dugo da zadrži svežinu. Od berbe pasulja do njegovog pakovanja u staklene tegle postoji određeni put za skladištenje. Kada se uberu mahune pasulja, stavljaju se na neki čašav na sušenje i to za razliku od krompira i luka. Sada to možemo da sušimo na suncu. Nakon 2 do 3 dana čisti se, izdvoji se seme pasulja koje držimo u zamrzivaču obavezno 24 sata. Zrna držimo u zamrzivaču 24 časa zato što je moljac već položio jaja u samoj bašti i u samom skladištu može da se izlekne moljac i moljac vam onda izbuši zrna pasulja. Da se to ne bi desilo, držite 24 časa u zamrzivaču. Nakon toga se još 2 dana suši, ali sada u hladu u nekom skladištu i tada je vaš pasulj spreman za pakovanje. Ja ih obavezno držim u nekim starim teglama. Tikve su također osnovne životne namirnice. One mogu jako dugo i pola godine da stoje u samom skladištu. Ali da bi tikve stajale u skladištu, potrebno je na pravi način da ih skladištite. Odnosno, ovde je najvažnije kada ćete ubrati ove tikve iz bašte. Iako vam se čini da su ove tikve zrele i spremne za berbu, to je tehnički tako. Ja mogu sada ovu tikvu da uberem i da iskoristim za obrok. Jer tikve, bez obzira da li su male ili velike, odmah čim formiraju plod, mogu da se koriste za ishranu. Ali nije o tome reč. Reč je kada beremo tikve da bi dugo ostale u skladištu. Bez obzira da li će im propasti cima, da li će ostati samo neke stare loze, ove tikve se beru gotovo poslednje iz bašte. Zapravo, njih beremo pre najave prvog mraza. Vrlo često ove tikve ostaju do oktobra. Tek tada su potpuno zrele, ušećerene i mogu dugo da stoje u skladištu. Temperatura na kojoj držimo tikve je sobna temperatura. Ne smije biti na jako hladnom, ne smete da ih držite u nekakvoj garaži koja je hladna ili koja je sklona smrzavanju. Dakle, sobna temperatura vam garantuje da će vaše tikve sigurno ostati sveže tamo negde do maja ili juna. Ja sam recimo ove godine poslednju tikvu iz skladišta upotrebila baš u junu mesecu i bila sam srećna jer su svi uslovi ostvareni, a ta tikva je dočekala tu negde gotovo prve tikvice. Što se dinja tiče, one mogu dugo da stoje u skladištu, gotovo 2 meseca, mada neke sorte mogu i mesecima da stoje u skladištu, ali je važno kako ćete ih brati. Da bi dinja dugo stajala u skladištu, ona ne sme da bude potpuno zrela. Dinja je zrela kada je ova vitica potpuno suva i kada drška lagano počinje da se suši. Dakle, ovakva dinja koja počinje da dobije boju, kojoj se vitica tek samo na vrhu osuši, ubere se, neće se prati i drži se jednako kao krompir ili kao luk u skladištu na 7 do 10 stepeni Celzijusovih sa vlagom 90 do 95%.
Imamo još jednu životnu namirnicu, a to je mrkva i često mrkvu držite u skladištu u pesku. To se meni nije pokazalo kao najbolje. Ja mrkvu čuvam u samoj bašti. Na početku mog baštovanstva dali su mi savjet kako da čuvam mrkvu, da je čuvam u skladištu u pesku. O tome ništa nisam znala, ali sam sve uradila po propisu. Suv pesak, jedan sloj nekih 10 cm, zatim se poređa mrkva, daću vam i savjet kako to da uradite, skratite ovaj njen list nekih 10 cm i tako poređate mrkve u jednom sloju na pesak, pa preko toga ide 10 cm peska, neka dublja posuda i to punite do vrha. Na vrhu se nalazi pesak i ovu mrkvu je potrebno samo povremeno vlažiti, čisto da pesak ne ostane suv. Na taj način zaista mrkva ostaje dugo sveža. Ali šta je problem kod toga? Prvo treba nabaviti baš čist pesak. Drugo, ako je mrkva na bilo koji način oštećena ili je tu unutra sama mrkvina muva položila jaja, a to vrlo često radi u avgustu, mi imamo crvljivu mrkvu u skladištu. To je ono što se meni desilo, pa sam promenila metod. Ja mrkvu držim u bašti, ali za zimsku potrošnju sejem mrkvu u avgustu. Sada još uvek možete da posejete mrkvu. Dakle, na posebnom mestu radim setvu mrkve. Takvu mrkvu ne može da napadne mrkvina muva, zato što je to mala mrkva, dakle ona je nevidljiva za samu muvu. Muva napada ove starije mrkve, a ona raste u samoj bašti. Nakon toga u zimskom periodu mrkva će prestati da raste, ali ja imam mlade mrkve preko zime stalno za svoju svakodnevnu potrošnju. Pored mrkve po istom principu se čuva i cvekla. Dakle, ja cveklu čuvam u bašti preko zime i posebno se presađuje cvekla za zimsku potrošnju. U pitanju je majski i julski rasadnik. Julski rasadnik sejemo od 10. avgusta za ovu sezonu, pa niste zakasnili. A kada je u pitanju salata, salata vam zaista može biti u bašti dugo, ali ako želite da vam duže traje u skladištu, potrebno je da se drži u frižideru. Svaki list salate se opere, uroni se u vodu sa sirćetom, stavi u nekakvu posudu, možda bude staklena ili plastična, i preko svakog sloja listova ide ubrus. Na vrh tih slojeva ide ubrus. Također imate kratki video na tu temu i takva salata vam može stajati u frižideru 20, pa čak nekada i do mjesec dana. Kada su u pitanju namirnice kao što je paradajz, krastavac, paprika, nemojte ih prati, držite ih na sobnoj temperaturi, nikako u frižideru. Nemojte da ih stavljate hermetički zatvoreno, jer ako stavite paradajz u frižider, on će vrlo brzo da izgubi svoju strukturu i izgubit će svakako svoj ukus. Nemojte da ih perete pre skladištenja. Recimo, ne može u ovoj korpi dugo da stoji paradajz, ali ako ga stavim najviše u 2 sloja u neku gajbicu i na umerenu sobnu temperaturu, paradajz može da izdrži u ovako svežem stanju dugo, gotovo mjesec dana. A i glavice kupusa vam mesecima mogu ostati sveže u skladištu ukoliko ih ostavite sa ovim okolnim lišćem. Dakle, niti jedan list se ne sme skinuti, samo uberete ovako glavicu, nemojte da je perete, ostranite neku vanjsku prljavštinu i tako ćete je uskladištiti na 7 do 10 stepeni, umerena temperatura, umerena vlažnost kao i za ostale kulture o kojima sam pričala sada. Dakle, ne morate nužno da potrošite glavice kupusa, već ih možete čuvati mesecima. Kao što ste mogli da vidite, postoje različiti procesi za pripremu različitih kultura od berbe do skladišta. Ali ono što je zajedničko za sve ove kulture jest da samo zdravi plodovi idu u skladište. Do vas je kako ćete da proverite, kako ćete da se posvetite svemu tome, jer briga o plodovima ne završava samom berbom. Briga o plodovima tek tada počinje i nemojte da se desi da mnogo veće gubitke imate u samom skladištu nego u bašti. U bašti nam plodove uzimaju različiti predatori, a u skladištu smo za plodove odgovorni isključivo mi. To je sve za današnju epizodu. Snimala sam na najvećoj temperaturi mogućoj da biste mogli da vidite ove boje, da biste mogli da vidite onako pravo izdanje tih plodova. A nadam se da vam je epizoda korisna. Još ću da vas podsjetim da se još uvek može kupiti naš paket Prirodna zaštita bašte. Sve o paketu imate u linku koji će biti postavljen u komentaru ispred ove epizode. A ja vas do naredne epizode pozdravljam.